Stefane Markoviću, čestite. Bilo je teško, posle Kragujevca jeste tamo bilo tako kako je bilo. Mnogi su bili spremni da komentarišu na različite načine vaš dalje tog prvenstva. Međutim, vi ste danas, kako ste u žargonu kaže, poginuli. Odigrali ste maksimalno borbeno. Imali još prilika i ja bih rekao da je Marko nadmudrio kolegu. Pustio im je sredinu terena, jeste ste vi bili opterećeni, ali smo na kontru mogli da im damo još neki gol. Dobro, pre sve hvala na čestitkama, jedna jako teška utakmica, Metalac dobra ekipa, ali mi smo pokazali da se kući mi pitamo i pokazali smo da smo pre svega ekipa, da polako počinje da dolazi ona naša prava igra i iz utakmice u utakmicu nadamo se će biti sve bolje i bolje. Šta je presudilo? Ti si bio u igri, bio si u vatri tamo, jeste prvo poluvreme bilo užasno, nije moglo da se diše, ali za njih, za nas. Međutim, šta je bilo odlučujuće u igri? Pa ja mislim da je želja bila veća kod nas, to smo i pokazali, borili smo za svaku loptu, ginuli smo jedni za druge i rezultat je na kraju došao uz malo panike pred kraju, ali ipak je došao kako treba. Dobro, i oni su imali želju, ali mislim da ste, oni su prvi 15 minuta bili nekako opasniji i u drugom poluvremenu. Sve ukupno, ja sam rekao malo pre u razgovoru sa Markom, 65-35 je vaše. Pa dobro, da, pustili smo ih u početku da vidimo odakle napadaju, gde je vreba opasnost i onda smo konsolidovali redove i napravili najbolje što znamo.